Hvala. Pa evo, pošto je kolega Marković sad insistirao da su davanje pozitivnih mišljenja po ovim zahtevima za obavljanje druge funkcije čisto neka tehnička stvar, ja moram da kažem da se apsolutno s tim ne slažem. Da ovo mišljenje koje mi dajemo nije važno, da je samo čisto tehnička stvar, to ne bi ni bilo, kao u proceduri ne bi bilo ni predviđeno. Zakon bi onda predviđao da osobe koje žele da obavljaju drugu funkciju odmah zahtev šalju Agenciji za borbu protiv korupcije. Međutim, pošto je zakonodavac predvideo da pre toga ta osoba mora da pribavi pozitivno mišljenje organa u kome obavlja prvu javnu funkciju, to znači da mi imamo ne samo moć, nego i odgovornost da budemo prva linija odbrane u nagomulavanju funkcija. Više puta sam govorila i uvek dosledno glasala protiv za svaki ovakav zahtev, a bilo ih je do sad na desetine. Svaki koji je poslat u Narodnu skupštinu došao je na dnevni red i svakome je dato pozitivno mišljenje, uprkos mom često usamljenom, ne uvek, ali često usamljenom glasu protiv. Ono što me zapanjuje ovom prilikom jeste činjenica da po prvi put, od kad radi ovaj 11. saziv, mi imamo zahtev za duple funkcije od sudija. Molim vas, Zakon o sudijama vrlo jasno u članu 30 kaže: sudija ne može biti na funkcijama, u organima, ovim, onim i na kraju kaže i jedinica lokalne samouprave. A mi ovde imamo sudiju suda u Negotinu koji želi da pored toga ima i drugu funkciju u opštini Kladovo i pri tome čak kaže u ovom zahtevu: napominjem da se opština Kladovo pojavljuje kao stranka u predmetima u kojima ja postupam kao sudija. Molim vas, ovo je par excellence sukob interesa. Ne treba Agencija za borbu protiv korupcije apsolutno ništa ovim povodom da odlučuje. Mi ovo treba da zaustavimo u korenu, da odbijemo da damo pozitivno mišljenje. Sudija koji u Negotinu postupa u sudskim sporovima protiv opštine Kladovo želi drugu javnu funkciju u opštini Kladovo. Znači, drage moje kolege, ako i ovome date pozitivno mišljenje, ako i ovo izglasate, onda mislim, stvarno, mislila sam da je sve već obesmišljeno, da ništa više dodatno ne može da se obesmisli, ali eto, poreći ćete me, obesmislit ćete dodatno još za jedan stepen, apsolutno, i funkcionisanje pravosuđa u Srbiji i bilo kakve pokušaje borbe protiv korupcije u Srbiji i unapred, znači, želim da apelujem da ovaj put, kada je reč o ovome, makar kada je reč o sudijama, moj glas protiv ne bude usamljeni glas protiv. A naravno, ja ću i što se tiče kolege Đukanovića dosledno glasati protiv, kao što sam i u svim dosadašnjim slučajevima, jer, kako to Zakon o agenciji nalaže, ove stvari treba da budu izuzetak, a ne pravilo. Kod nas se pretvorilo u pravilo i koleginica Jerkov je o tome pričala. Prema tome, ja svojim glasom protiv želim dosledno da ukažem na to da to ne sme biti pravilo, nego tek izuzetak. Hvala. Zahvaljujem se gospođi Stamenković. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se više niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i predlažem da damo pozitivno mišljenje Vladimiru Đukanoviću da uz funkciju narodnog poslanika obavlja i funkciju člana Nadzornog odbora preduzeća UNET d.o.o. Beograd. Radi se o zahtevu iz tačke 2. Molim vas da se izjasnite.
Zaključujem glasanje. Za 9, protiv 2, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor Vladimiru Đukanoviću dao pozitivno mišljenje iz člana 28 Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Stavljam na glasanje predlog da se povodom zahteva Snežane Bađić Stamenov oglasimo nenadležnim za postupanje. Radi se o zahtevu iz tačke 3. Molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, nije glasao 1, ukupno 11. Konstatujem da je odbor većinom glasova doneo zaključak kojim se odbor oglasio nenadležnim za postupanje po zahtevu sudije Snežane Bađić Stamenov. I stavljam na glasanje predlog da damo pozitivno mišljenje Dragani Lekić Jović da uz funkciju sudije Prekršajnog suda u Negotinu može da obavlja i dužnost člana Saveta za bezbednost opštine Kladovo. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, protiv 1, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor dao pozitivno mišljenje iz člana 30 Agencije za borbu protiv korupcije.